slobodarska i oni se dobro drže, ne dozvoljavaju da budu upotrebljeni i žele da ostanu čisti kao studenti, nepartijski ljudi koji su budućnost Srbije. Vi ste poznati kao univerzitetski profesor koji izuzetno brani i štiti prava studenta i omiljeni ste među studentima. Šta vam je ovde osnovni motiv što se ovih protestnih šetnji tiče? Ono što sam vas malo čas rekla, pokušaj je da se napravi ukrajinski scenarij i da se izazove nasilje. Mi ćemo se boriti protiv toga, čak postoji scenarij da bude ubijen policajac i da se optuže studenti. Mi to nećemo dozvoliti. Mi koji predajemo psihologiju i psihijatriju, mi studentima objašnjavamo kako da se zaštite od provokacije i da odbrane svoju otadžbinu Srbiju kao što su je u čitavoj istoriji oni i samo oni branili. Hvala vam što ste bili sagovornik Kurir televizije. Mi jedini prenosimo